Ćao svima ljudi, ja sam Davor, a vi gledate moj one on one. Ćao ljudi, ja sam David, a vi gledate moj one on one. Ostojić Donja crta S kaže šta vas je motivisalo da se prijavite za show? Pa mi smo nekako slučajno upali u ovaj show zato što sam ja jedno večer ušao kod brata u sobu i on kao mi pokaže onako na telefonu, e vidi, snima se neki show, on je, mislim da je Darka video, da je Darko bio na tom klipu kao traže zvezdu i kao ajde da se prijavimo, mi smo se bukvalno prijavili u 11:45, to je bilo zadnjeg dana ono i u 12 je bio kraj za prijave. Pa ja i brat se nekako ceo život bavimo muzikom, ceo život želimo da imamo dobre pesme, da budemo eto na televiziji i vidjeli smo ovo kao baš dobru priliku za nas, za naš život i nismo se prevarili. N-I-I-N-A Minić pita, s kim bi se zamenili na dan? Ovo je jako interesantno pitanje, možda sa Elonom Muskom recimo. Želim da vidim kako je biti tako imućan. Marinaj.82 kaže, da li vam devojke šalju provokativne slike na Instagramu? Ove, pa sad ja ne mogu da pričam u bratovo ime zato što ne znam i verovatno ne zato što on ima devojku i to smo već milion puta rekli. A meni, pa ne, ajde da budemo iskreni, možda na Instagramu ne, ali na Snapu malo sad, ne puno, možda, ajde, eto. Jelena Niljanić pita kakav je osjećaj biti tako hot? Pa vrate, šta znam, ono. Okej, okay, osjećaj, ali moram svaki put kad sjedim da imam neku vodu do mene pa da se hladim, zato što sam jako hot. Lady Donja crta Ana Marija kaže, da li više vam se sviđa Ljupka ili Amna? Pa znaš kako, Amna mi je super slatka, mislim da je baš za ovaj posao, da ima karizme, ima energiju, ima svega. Ali nekako više gotivim Ljupku zato što, možda zato što smo zajedno u hotelu pa više se družim sa njom, zajedno smo isto i ona iz Makedonije. Bolje sam ju upoznao, pa eto mogu da kažem da se meni lično više dopada da Ljupka onako. Niki.Todorova, pozdrav Niki, pita da li imate svog muzičkog idola? Pa iskreno sad da imam nekog idola, da idolizujem nekoga, ne. Gotivim dosta ljudi sa estrade, sa ove scene. Rasta, Vojaš, Nučić, svi su mi gotivni, tako da eto. Amna X superstar, kao demant. Čiju karijeru bi poželjeli? Pa ja bi iskreno, pričam sad za sebe, možda bi želeo da pre svega imam neki svoj pečat na estradi, kad bi bio uspešan naravno. I da budem autentičan za sebe, ali nekako pesme, ono, hitovi i sve to najviše gotivim Rastu, definitivno. A i pevamo dosta njegove pesme, prošli krug smo pevali Genge od Relje i Rasta i Relja mi isto super, ali definitivno biram Rastu. Smile for Davor pita, da se ne bavite pevanjem, čime biste se bavili? Pa ne znam iskreno, ono, meni je fokus bukvalno samo na pevanju, ali kad ne bi bio pevač, ne znam iskreno, možda bi bio u nekom sportu, možda bi trenirao, možda bi igrao fudbal, bio fudbaler, možda bi bio fudbalski trener neki, šta znam. Ja se, ako ne pevam, onda se u tome pronalazim nekako. Poznati ljudi kažu, koja vam je najprivlačnija devojka na IDJ show? Pa svi. Realno mogu da kažem da sve devojke su mi skroz gotivne i super, ali opet ću da kažem ajde Ljupka zato što sam je najbolje možda upoznao i bukvalno kad smo u hotelu mi se smijemo sa njom dan i noć zato što je jedna kraljica, ali isto Lores mi je onako super, Amna također super, sada ne nabrojim sve, isto Ermina mi je skroz gotivna, Natali top, tako da eto mogu da kažem da su sve devojke super. Ljudi, ovo je bio moj one on one, a mi se vidimo u nekoj od narednih emisija. Tako da lajkujte, šerujte, subscribeujte se na kanal i vidimo se. Ćao! Ljudi, ovo je bio moj one on one. Ostavite mi pozdravljeni i vidimo se u nekoj od sljedećih emisija. Like, share i subscribe na YouTube kanal, a mi se vidimo. Ćao!